svog uzbuđenja, znaš. Inače, pozdravljaju vas svi, svi velikani grada Niša, svi su na slavi doma zdravlja, što bih te padem malo. Možeš i tamo. Koje domaće slavite? Pedijatri, ako se ne varam, i doktor Arken. Ovo je. Poštovani prijatelji, dobar dan i dobrodošli na okrugli sto o izbornim uslovima, bojkot ili ne. Ja mislim da je svima jasno da u Srbiji, kao i gradu Nišu, je glavna tema bojkot. Dakle, da li ima ili nema minimalnih uslova za izlazak na izbore i da li te izbore treba bojkovati. I pored velike medijske blokade, na nivou Republike bilo je neke debate po pitanju bojkota izbora i mislim da građani Niša zaslužuju da tu debatu proširimo na naš grad i da sem parlamentarnih izbora pričamo o eventualnom bojkotu izbora na lokalu. Dakle, pričat ćemo o eventualnom bojkotu na lokalu. Za razliku od one druge strane koja izbegava svaku vrstu debate, svaku vrstu javnog dijaloga, mi smo ovde pozvali sve opozicione stranke. Dakle, imat ćemo dosta različite stavove koje će biti, ako mogu tako da kažem, suprotstavljeni. Kažem, poziv su dobile sve opozicione stranke. Nažalost, predstavnici, naši prijatelji iz Dveri i naši prijatelji iz Stranke slobode i pravde su odlučili da ne učestvuju na ovom okruglom stolu, ali Savez za Srbiju je dobro zastupljen. Ovde imamo predstavnike Narodne i Demokratske stranke. Mislim da je režim Srpske napredne stranke, kako sam pričao ranije, progresivno represivan. I mislim da postoji vrlo ozbiljna razlika između tretmana opozicije tokom prošlog režima, dakle u vreme dok je gradonačelnik bio prošli gradonačelnik, i ovog sadašnjeg Bulatovića, gde je i ranije stanje u medijama bilo loše, ali je ipak bilo malo prostora. Sada prostora za opoziciju nema ni malo. Najbolji primer je možda Narodna stranka, koja u Nišu postoji već 2 godine, i za te 2 godine ni jedan jedini put nismo gostovali ni na jednoj niškoj televiziji, ni jedna niška televizija nije bila na našoj konferenciji za štampu. Mi smo februara meseca počeli da građanima Niša predstavljamo naš program i naravno u situaciji gde naš program ne možemo da prezentujemo građanima zato što nema prisustva medija, ne svih, ali nekih, to najbolje pokazuje da uslova za izbore nema. Pitanje koje nam postavljaju, ja ću probati da odgovorim na ta glavna pitanja koja se postavljaju onima koji idu u bojkot. Jedno pitanje jeste zašto ste proglasili bojkot pre nego što su izbori raspisani. Mislim da je odgovor više nego očigledan. Kontaminacija medijskog prostora je tako jaka da mi smatramo da je potrebno 9 meseci slobode medija, relativne slobode medija, da bi mogla da se na neki način ispegla ta kontaminacija javnog prostora i da bi bilo moguće izaći na izbore. I zbog toga smatramo da je nemoguće i čak nepotrebno učestvovati u pregovorima vezano za izbore koji će se održati na proleće, zato što do tih prolećnih izbora, ne znamo tačno koliko, ali imamo nekih maksimalno 5 meseci. Prema tome, taj period nije dovoljan da se malo pročiste ta kontaminacija naših medija. Pazite, ja mislim da postoje 2 razloga za bavljanje politikom. Onaj prvi je ideja, a onaj drugi je lični interes. I mislim da je odluka opozicionih stranaka da li će
bojkotovite naredne izbore ili ne. Ogledalo razloga zbog čega se bavimo politikom. Mislim da je to ipak malo i do nas ovde da raspravljamo, može sad na početku da... Ja iznosim stavove Narodne stranke. Imaćete prilike da kažem ja mislim. Dakle, o čemu se radi? Svima nama ovde lično odgovara da izađemo na izbore, svi smo pri vrhu svojih političkih stranaka i ako se tako nešto desi, svi ćemo biti u gradskoj skupštini. Ali da li će to na bilo koji način promeniti uslove života građana Niša? Siguran sam da neće. 15, 20 odbornika u skupštini grada nije moglo ni u prošlom sazivu da uradi ništa, a neće moći ni u narednom. Jedini način da promenimo kvalitet života građana Niša jeste da pobedimo na ovim lokalnim izborima, a to nije moguće bez promene izbornih uslova. A jedini način da se dođe do te promene izbornih uslova jeste bojkot. I već sada vidimo određene promene u načinu na koji nas tretira režim. Videli smo da je predsednik Demokratske stranke, gospodin Lutovac, gostovao na RTS-u i to je bila velika vest i u normalnim društvima to ne bi trebala da bude vest, ali kod nas dokazuje koliko je nezdravo društvo, koliko su mediji zatvoreni, gde gostovanje jednog čelnika opozicione stranke jeste nešto senzacionalno. Ček, Dragane, izvini što te prekidam. Molim vas, gospodine Noniću, ideja jeste da svaka stranka iznosi svoje stavove i da posle možemo da uđemo u diskusiju. Dakle, kao što Narodna stranka iznosi svoje stavove sada, kasnije će priliku da imaju i članovi, odnosno vi kao predsednik Niške inicijative, svi će ovde imati tu priliku, a onda ćemo krenuti, naravno, ovo je moje izlaganje, vi ćete imati svoje, koje vam neću ograničavati. Dakle, koji je cilj i moje pitanje mojim prijateljima sa desne strane jeste, koji nisu sigurni, naravno, da li treba izaći na ovaj izbor ili ne, moje pitanje jeste, koji je cilj izlaska na izbore? Dakle, znajući da je većina opozicije bojkotuje naredne parlamentarne i lokalne izbore, znajući da je nemoguće u takvim okolnostima uzeti vlast, šta je cilj izlaska na izbore? Još jedno pitanje koje smo često slušali jeste šta ćemo raditi dan posle izbora u slučaju bojkot. Izbori donose uvek veliku dozu neizvesnosti. I taj put jeste put koji je težak i koji donosi neizvesnost. Moj odgovor na to pitanje jeste sledeći. Tačno je, bojkot donosi neizvesnost šta će se dešavati posle. Ali sa druge strane, šta donosi izlazak? Izlazak po meni donosi apsolutnu izvesnost. Nažalost, ta izvesnost jeste nove 4 godine režima Aleksandra Vučića sa punim legitimitetom. I sa te strane smatramo da je neizvesnost bojkota neuporedivo bolja. Ja ću sada da citiram lidera Narodne stranke Vuka Jeremića, koji objašnjava da naša politička scena veoma liči na jedan peron, da imamo dva voza koje su krenula ka određenim ciljevima, jedan voz koji ide ka izborima, drugi voz koji ide ka bojkotu. U onom vozu koji ide ka izborima nalaze se Aleksandar Vučić, Ivica Dačić, Šešelj, Vulin, Dragan Vučićević i slično. U onom drugom vozu nalazi se Vuk Jeremić, tu je Lutovac, naravno Boško Obradović, Dragan Đilas. I ponekada, i to je poruka za one koji ostaju, koji su trenutno na stanici, koji razmišljaju o tome na koji voz da se popnu, su vozovi već krenuli, poruka jeste da nekada na osnovu putnika možemo da zamislimo šta će biti odredišta jednog, odnosno drugog voza. Veoma često smo se pozivali na sporazum sa narodom koji smo svi
potpisali i pričali smo o toj drugoj tački, odnosno drugoj tački koja priča o izbornim uslovima. I slažem se, mislim da i piše to jednom pominjao, da ta tačka nije dovoljno dobro definisana i da na osnovu nje ne možemo da tačno kažemo ko je u pravu, ko nije. Znači, prva tačka sporazuma traži jedinstvo opozicije. Jedinstvo opozicije nije, e ljudi, ajde da se dogovorimo da ništa ne radimo ako nemamo svi identične stavove. Ogroman je broj stranaka u pitanju i ne možemo da imamo svi identične stavove. I zbog toga trebamo da svi iznesemo svoje stavove i da se okupimo oko stava koji je najbolji. U ovom trenutku velika većina opozicionih stranaka, kako na republičkom nivou, tako na lokalu, jeste za bojkot. I sa te strane ja lično mogu da apelujem na svoje prijatelje, svu trojicu znam, svu trojicu veoma poštujem, da budemo jedinstveni. A to su stavovi Narodne stranke. Sada će vam se obratiti redom predstavnici drugih političkih stranaka. Pre svega sa nama je tu lider Niških demokrata, trenutno predsedavajući Saveza za Srbiju, gospodin Miodrag Stanković. Gospodine Stankoviću, da li po vama treba bojkotovati naredne lokalne izbore? Dobar dan svima. Srbija nema izbore jer nam je Aleksandar Vučić ukrao istinu. Srbija nema izbore, dakle, jer je vlast Srpske napredne stranke obesmislila sve ono što je moglo da se obesmisli u našoj zemlji i u našem gradu. Savez za Srbiju na ovim izborima ne učestvuje zato što nema izbora. Bojkotom se borimo za izbore i bojkot nije odustajanje od borbe, znači kako mnogi to vide. Bojkot je u svojoj suštini borba, jer izborni zakoni su definisani zakonima i oko toga nema usaglašavanja, ni pregovaranja, ni dogovora. Zakoni se poštuju ili se ne poštuju. Ova aktuelna vlast, dakle, ne možemo se dogovaramo oko primene zakona, posebno ne tako što će vlada Srbija da donosi neke zaključke i preporuke. To nije posao vlade Srbije. Nema zaključaka i preporuka da li će se primjenjivati zakon ili se neće primjenjivati zakon. Dakle, ono što je takođe važno, važno je da građani mora da znaju šta i koga biraju. Oni to zaista sada ne znaju, jer nemaju gotovo nikakve informacije u bilo kojoj političkoj ideji, osim ideje vladajuće stranke. Sa druge strane, opozicija se u medijima svakodnevno satanizuje. I to mora da prestane. Građani na izborima ne biraju samo političku stranku ili političara. Građani na izborima biraju kako će da žive svaki dan, kolika će im biti plata i da li će moći da priušte deci ono što im je potrebno. Vlast u Srbiji i u svim gradovima i opštinama je uzurpirala, dakle, sve ono što je mogla da uzurpira i na sve moguće načine je sprečila da istinite informacije dođu do građana. Setimo se primjera zabranjivanje tribine Saveza za Srbiju u Niškom simfonijskom orkestru, kada je Savez trebalo dakle, da organizuje skupa, su nam otkazali u zadnjem trenutku već dogovorenu salu. Setimo se podnošenja neozbiljnih amandmana u Narodnoj skupštini Republike Srbije na predlog odluke od strane Srpske napredne stranke, a sve kako opozicija ne bi mogla da dobije reč. Ili setimo se preterano duge diskusije gradonačelnika Niša, koji na sve moguće teme, dakle sve u cilju da utroši što više vremena kako bi se, sve u cilju dakle, da se jednostavno obesmislila svaka kritika opozicije. Prisetimo se i najnovijeg događaja i napada na opozicionog odbornika od strane
visokog funkcionera Srpske napredne stranke koje smo mi kao demokrate osudili. I sve su to primjeri jednog bahatog i nasilnog ponašanja vlasti i njenih predstavnika, sve u cilju opstanka na vlasti i korišćenja privilegija koje im ne pripadaju. Kao odbornik u Skupštini grada, sve dok nismo krenuli sa bojkotom sednica Skupština redovno i skoro na svakoj sednici Skupštine grada, sam podnosio amandmane, podnosio odbornička pitanja. Da li, evo ja sada naglas pitam, da li je uopšte neki amandman ili bilo kakva inicijativa nas odbornike opozicije usvojena? Da li je bilo koja savet, da li je bilo koji savet, sugestija ili pogotovo dobronameran savet, jer smo mi imali mnogo dobronamernih saveta prihvaćeno. Da li je uopšte amandman, bilo koji amandman na budžet grada Niša prihvaćen? Nije. Da li je prihvaćen, da li su prihvaćeni amandmani koji smo imali na predlog odluke o izmenama i dopunama statuta grada Niša? Takođe nije. Da li je prihvaćeno kada smo tražili da se ukinu skupštine gradskih opština i da se ukinu sve moguće komisije, dakle, koje su pri gradskim opštinama? Da li je taj predlog naš prihvaćen? Nije. Da li se pričalo o zapošljavanju? Pričalo se. Da li je prihvaćena, da li se nešto uradilo i prihvaćena naša inicijativa da se prekine sa partijskim zapošljavanjem? Nije. O čemu onda mi danas možemo da razgovaramo? Dakle, dosadašnje iskustvo 7 godine unazad govori da ni jedan jedini predlog opozicije nije prihvaćen od strane vlasti. U centralizovanoj državi, kako je ona danas, koja je na ivici, dakle, autokratije i klasične diktature, ovako postavljen sistem ne može da donese boljitak građanima Niša i mi se borimo da iz temelja promenimo sistem, jer smatramo da sistem ne funkcioniše. Dakle, ono što je važno i važno je čuti, opozicija, dakle, ne traži ništa da dobije, ona će to da osvoji. Kao što se i sloboda osvaja, tako će i opozicija da osvoji vlast. Mi ne tražimo nikakvu milost, niti slobodu da nam ova vlast da. Mi ćemo, dakle, to sami da osvojimo. Ne postoji večita vlast, svaka vlast se završava i mislim da je dobro da ova vlast razmišlja o tome da jednog dana postane opozicija, jer će se to uskoro desiti. Kada govorimo o izborima, važno je reći da bi građani mogli da biraju, oni mora da znaju istinu. Režimski mediji 7 godina lažu građane. Dakle, nama je Vučić, još jednom kažem, ukrao istinu i vlast može da prestane sa hajkom na opoziciju. Čuli ste od mog kolege, znači, koji je o tome govorio, od gospodina Stojadinovića, da vlast često satanizuje opoziciju, ali ona može da prestane sa tim, jer mi u ovoj predstavi nećemo da učestvujemo. Postavlja se pitanje, dakle, uopšte zašto su oni hajku počeli, odgovor je jednostavan. Bili su uvereni da će slomiti bojkot, a sada znaju da gube legitimitet. Dakle, bojkot će dovesti do izbora, Vučić će te izbore izgubiti, čim građani saznaju istinu. Ne govorimo mi o odlaganju izbora, jer izbora nema, ne govorimo o tome, mi govorimo o tome da Srbija mora da dobije izbor. Zato je neophodno prihvatanje svih zahteva, preporuka stručnog tima, garancija sprovođenja najmanje 9 meseci i nakon toga izbor. To je poruka Saveza za Srbiju na današnjem okruglom stolu i Demokratske stranke. Tako da ovo su naši stavovi i mi od tih stavova nećemo da odstupimo. Očigledno da je Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka da imaju jednu veliku nervozu i s pravom je imaju, jer ovo što se danas dešava će dovesti sigurno do sloma režima Srpske napredne stranke. Savez za Srbiju u Nišu ne miruje. Savez za Srbiju u Nišu je krenuo u kampanju bojkota. Mi svakodnevno razgovaramo sa građanima, obilazimo sva naselja u gradu. Građani dobro reaguju što se tiče ove saveza i što se tiče same poruke bojkota izbora, jer sami već shvataju da je ovo stanje neodrživo koje mora da se menja. Zahvaljujem se.
Zahvaljujem se gospodinu Stankoviću. Njegovo izlaganje je posebno zanimljivo zato što se radi o šef odborničke grupe i, dakle, odbornik u Skupštini grada. Sa nama je Predrag Jovović, poverenik Pokreta slobodnih građana u Nišu. Peđa, kakvi su vaši stavovi, da li treba bojkotovati lokalne izbore u Nišu? Dobar dan svima. Dragane, hvala na pozivu. Hvala Savezu za Srbiju na pozivu. Bojkot ili izbori? Svaka politička organizacija postoji da bi učestvovala na izborima, to je najnormalnija stvar. Ono što trenutno imamo u Srbiji ne može se nazvati normalno. Ali nama je zadatak da to promenimo. Pokret slobodnih građana još uvijek nije donao odluku o bojkotu. Smatramo da još uvijek ima malo vremena da nešto, ako možemo, da promenimo. Ukoliko se to ne desi, donećemo odluku o bojkotu. Mi smo već bojkotovali izbore u Lučanima i u Medveđi, tako da nam taj teren uopšte nije nepoznat. Pokret slobodnih građana je u februara meseca je potpisao sporazum sa narodom, gde se obavezao da će se boriti za bolje izborne uslove. U toku protesta 1 od 5 miliona tražili smo da se otvori dijalog između vlasti i opozicije, do koga je došlo na Fakultetu političkih nauka. Znamo da je vlast htela nas sve načine da koristila sve načine da obesmislite pregovore, ali samim tim što je sela za taj sto i krenula sa pregovorima, pokazala je da problema ima i da nešto ne valja u Srbiji. Na kraju su doneli dokument u kome su se obavezali da su pristali da se obavežu da neće koristiti javne resurse u cilju kampanje, da neće voditi funkcionersku kampanju, da će se organizovati profesionalna obuka biračkih odbora. To naravno sve nije dovoljno, ali je to po meni mali korak, to jest mala pobeda opozicije. Naravno da nije lako da preko puta vas sedne i osoba kao što je Orlić, Martinović, Nebojša Stefanović, sa kojima moramo da pregovaramo. Nažalost, i ne možemo da očekujemo neku gospodu sa te strane, sa kojoj bi nam bilo lakše, složit ćete se, da razgovaramo. Nakon tih pregovora na Fakultetu političkih nauka, otpočeli su pregovori sa evropskom podpokroviteljstvom Evropske unije, koji su došli nakon inicijative Sergeja pismo upućeno Davidu McAllisteru od strane Sergeja Trifunovića, gde je sada i međunarodna zajednica upoznata sa stanjem u Srbiji i ne može na neki način da se pravi kao da ne zna šta se dešava u Srbiji i kakva je situacija u Srbiji. Mi u Pokretu slobodnih građana nismo preveliki optimisti, ali smo učinili sve što je do nas i nadamo se da i sada su vlast i opozicija, sada je vlast na potezu. Ukoliko se nešto jako brzo ne promeni, mi ćemo takođe doneti odluku o bojkotu. Ali znaćemo da smo učinili sve što je do nas i da je bojkot zaista poslednje sredstvo kome pribegavamo. Pokret slobodnih građana traži oslobađanje medija, pre svega RTS i Radio Televiziju Vojvodine. Traži jednaku zastupljenost u političkim i informativnim emisijama. Tražimo da ljudi počnu normalno da rade svoj posao, pa makar i na nivou pre 2012. godine i dolaska SNS-a na vlast. Da se izaberu tri nedostajuća članova Saveta REM-a i da se smeni Olivera Zekić, koja je svojim reality nastupom unizila tu instituciju. Da se prestane sa celodnevnom kampanjom koju predsednik Republike, predsednik svih građana Srbije, a on tu funkciju obavlja na taj način što promoviše SNS i da bi vređao političke protivnike. Da se prestane sa zloupotrebama javnih preduzeća, sa ljudima koji su zaposleni tamo, da se ucenjuju, da se učlane u SNS, da bi glasali za SNS na bilo kojim sledećim izborima.
da se prestane sa zastrašivanjem birača, biračkog tela. Crni džipovi, svesni ste, znamo svi da kruže po opštinama u toku kampanje i izbornog dana. Gospodo, to su zaključci pokreta Slobodnih građana i od ispunjenja naših zahteva zavisi odluka da li ćemo bojkotovati ili izaći na sledeće izbore. Hvala. Peđa, hvala ti. Mislim da je jasno koliko i ljudi ovde na lokalu cene tebe kao predstavnika pokreta Slobodnih građana i siguran sam da je na centrali sličan odnos koji mi imamo prema gospodinu Trifunoviću, pre svega jedno poštenje za koje verujemo da će na kraju da završi sa bojkotom izbora. Međutim, nadam se da nećeš zameriti ako postavim još jedno potpitanje. Ono o čemu sam pitao ranije u svom izlaganju, shodno tome da će cela opozicija, pardon, velika većina opozicije bojkotovati naredne lokalne izbore. Sada pričamo o lokalu, pričamo o Nišu. Koji bi mogli da budu ciljevi pokreta Slobodnih građana na jednim takvim lokalnim izborima ako izađe sa novom strankom i eventualno Niškom inicijativom? Kakvi mogu biti vaši ciljevi? Ciljeve što se tiče lokala? Da. Što se tiče lokala, odluku nećemo donositi pre svega dok se ne realizuje odluka na republičkom nivou. Tako i stupanje, što se tiče lokala, za sada ne mogu da ti dam to objašnjenje. Čekamo odluku centrale pa ćemo da vidimo šta ćemo da radimo na lokalu. Dakle, ako sam dobro shvatio, ukoliko pokret Slobodnih građana bude izašao na republičke izbore i Niški odbor će izaći na lokalne izbore ovde u Nišu. Hvala. Sa nama je i Stefan Mitrović, član glavnog odbora pokreta Dosta je bilo. Stefane, kakvi su stavovi vašeg pokreta, pre svega ovde na lokalu, o izborima i bojkotu? Hvala. Pre svega, dobar dan svima. Dosta je bilo će bojkotovati ove izbore sigurno. Bojkotovaće ih sigurno i na lokalu, bez obzira čak i da se promeni nešto u glavama ljudi u centrali, ali mislim da se ništa neće promeniti. Mislim da je ključni problem što se uopšte obaziramo na odluke centrale. Mi kao grad i kao odbori ovako velikog grada uopšte ne treba da vodimo politiku koje će konstantno gledati ka Beogradu, nego možda mi treba da generišemo pritisak ako negde postoji dilema da se krene u pravom smeru. Bojkot u ovom trenutku je za nas jedina zdravorazumska pozicija. Imate situaciju da 24 časa sa svih nacionalnih frekvencija vas bombarduju različiti emisari sa različitim porukama na najprljaviji način, uništavaju ugled svakog ko je spreman da kaže ne ovoj vlasti. Imate činjenicu da se glasovi kupuju, imate činjenicu da se ljudi otpuštaju. To je ova vlast usavršila. Partijsko zapošljavanje nije nastalo 2012. ali je pojačano. I došli smo u situaciju da imamo jednu suludu atmosferu gde treba da odlučimo da trčimo trku u kojoj nam je jedna ruka vezana, jedna noga vezana i gde će vrlo verovatno i pred sam kraj da te neko saplete i sad ti treba da odlučiš da kažeš možda ipak pobedim, možda ipak preskočim. Postoji ogroman broj ljudi koji je svestan da nešto u ovoj zemlji nije u redu. I za te ljude, oni su najveće biračko telo, ljudi koji ne izlaze na izbore. Za te ljude je bojkot jedini izbor. Postoji razlog zbog čega ljudi ne izlaze na izbore. Ili mi u opoziciji nismo u stanju da pružimo dovoljno jasnu političku poruku, ili jednostavno oni ne veruju da je moguće na ovaj način i ovim uslovima uopšte ostvariti bilo kakvu promenu. Imamo jako bitnu stvar kod bojkota, a to je pritisak Evropske unije na mnoge stranke u Srbiji. Stav nekih stranaka da Evropska unija nije znala do sad šta se dešava i da će sada biti obavešteni
za nas je neprihvatljiv. Evropska unija zna šta se svakog dana dešava u svakoj stranci. I oni podržavaju ovaj totalitarni režim. I oni su krivi zbog ovoga. Ne najviše, ali su ali ogroman deo krivice nosi Evropska unija. Kada bi jedan evropski zvaničnik došao i rekao da je sramota da se u 21. veku u zemlji u Evropi dešavaju ovakve stvari, ja mislim da bi podrška Vučiću čak i u njegovom glasačkom koru pala. On ima glasače koji prate te njegove vesti i koji kad god imaju možda i neku sumnju oko njegovih odluka, vide nekog stranog zvaničnika kako tapše Vučića lepo po ramenu i kaže bravo Vučiću, ti sve super radiš, svaka ti čast. I onda ljudi kažu pa šta se vi bunite, jel vidite da ljudi iz sveta dolaze da hvale našeg predsjednika i njegovu politiku. Mi u vrhu vlasti imamo ljude sumnjivih biografija, imamo ljude sumnjivih diploma, o moralu neću da pričam jer o tome ne mogu da sudim, ali očekivati da će ta kasta za nekim stolom u nekom dogovoru prepustiti poluge moći je iluzorno. Oni imaju svoju igru, jako lepo je igraju za sada, uvećavaju svoje bogatstvo, ogroman broj ljudi je sve siromašniji i siromašniji i oni neće da prestanu dok god ih nešto ne natera ili ih nešto skloni. Bojkot znači da ne pristajemo na tu njihovu igru. Nije stvar samo u medijskoj zastupljenosti, iako je izuzetno bitna. Stvar je u crnim džipovima. Znači, hoćemo da vidimo ko je vozio taj crni džip tog dana u Majdanbeku, u Boru. Dok se to ne otkrije, nećemo da izađemo na izbore. Pa vi imajte i po 80, po 90%. Jednostavno, koja je razlika da SNS ima 60% ili 50%? Tu nema razlike. Suštinski, mi imamo odgovornost pre svega i prema glasačima SNS-a, da i njima pokažemo da nešto nije u redu. Ako vidimo da nešto ne valja, ako vidimo da je nešto nastrano, nećemo da učestvujemo u tome. Evo vam izbori, vaši izbori, takvi na koji ste vi navikli, igrajte se lepo, pa 100% imajte. Uživajte u ovoj zemlji. Dok vam svake godine ode 40.000 mladih ljudi, za 10 godina ćete da imate sigurno 100%. Super vam ide. I uopšte ne treba da razmišljamo o tome da bilo šta pričamo s njima, jer nisu naše razlike konceptualne. Razlike su na nivou neba i zemlje. Je li za vas normalno da se falsifikuje doktorat? Je li za vas normalno da se reketiraju preduzetnici širom zemlje? Ili da se pravimo da se to ne dešava? Svi znamo šta se dešava u ovoj zemlji. A to što pravosuđe radi kako radi, to je problem pravosuđa. Ali nećemo da pristanemo na to. Imamo reformisano pravosuđe koje je potpuno urušeno, koje treba da bude jedna od grana nezavisnih vlasti. I nije urušeno za vreme SNS-a. Ali su oni opet, kao i sve druge stvari loše, oni su to usavršili do najviših granica. Mi jednostavno nemamo podelu na sudsku, zakonodavnu vlast. To ne postoji u ovoj zemlji. Ne postoji kontrola vlasti. Ne postoji ništa što bi ove ljude moglo da natera da sjašu jednostavno s ovog naroda. Oni će da grade te fabrike za po 200 evra, ljudi će da budu u bezizlaznim situacijama, prestajaće da se bave politikom. Čovek koji radi za 200, za 300 evra, njega politika ne zanima. Njega zanima da preživi. Znači, mi tim ljudima treba da prvo dočaramo da ne mora da rade za 300 evra. Da to što je neko u Evropskoj uniji smislio da budemo otpad na granici, gde će da bude jeftina radna snaga, gde ćemo da radimo za po 300 evra, da to ne mora tako da bude. Ali verovati da će neko sa strane da dođe, da će neki McAllister, Mogherini, bilo ko, da dođe i nama da da slobodu i da kažu, evo nismo do sada znali šta se dešava, ali evo sad smo odjednom saznali. Za mene je to veća verovatnoća da se Vučić probudi jednog jutra i da kaže evo vam pošteni izbori i da stvarno budu pošteni, nego da se to desi. Mislim, završit ću ovim. Naš cilj treba da bude da zaboravimo međusobne političke podele, da zaboravimo programske podele i da se ujedinimo isključivo u jednoj stvari. Dok uslovi ne budu fair,
nema igre. Dok god to ne raščlanimo, mi ćemo, neki će da izađu na izbore, preći će 5%. Šta to znači? Kogod izađe na izbore, nosi odgovornost za sledeće 4 godine. Jer time daje legitimitet vlasti na sledeće 4 godine. Mi više nećemo da im dajemo legitimitet. Ušli smo, probali smo, videli smo na što to liči i videli smo da nije problem samo u SNS-u, da je ogroman deo problema u evropskim zvaničnicima koji ćute, opet ponavljam, u 21. veku. Jedna zemlja je manje slobodna od najgorih totalitarnih režima i u Africi ili gde već. To je strašno. To je strašno. Svake godine mladi ljudi školovani odu u Nemačku, svake godine dođe neki Nemac i zapošljava naše ljude za 300-400 evra. Eto šta se dešava. Kome to odgovara? Odgovara Evropskoj uniji, imaju mladu, školovanu radnu snagu, mi ćemo da lepo uvozimo azilante i za 10-15 godina postaćemo manjinu u našoj zemlji. Hvala. Zahvaljujem se gospodinu Mitroviću. Sa nama je i Ivan Jovanović, potpredsednik Nove stranke. Ivane, da li treba izaći na naredne lokalne izbore? I ono što sam kao potpitanje pitao Peđu, pitaću i tebe, znajući da će većina opozicije da bojkotuje te izbore, koji bi mogli da budu ciljevi Nove stranke na tim izborima? Pre svega, dobar dan. Evo, potrudit ću se da odgovorim na ta dva pitanja. Ja ovu tribinu shvatam kao jednu analizu u smislu delovanja opozicije u narednom periodu i držao bih se toga. Održavanje ovakvog okruglog stola u, da kažem, normalnim zemljama, kriterijum za normalnu zemlju je po meni onaj da su to one zemlje gde naše deca idu, i bi u najmanju ruku bio nezamisliv. Dakle, izbori su nešto što je u nekoj hijerarhiji prava, kao jedna, da gajem, najveća civilizacijska tekovina, po mom nekom kriteriju ima jedno vrhunsko pravo, od koga mnogo što u našem životu zavisi. E sad, odluka o bojkotu koju je doneo Savez za Srbiju je po meni zaista legitimna, mislim. Ne bi tu trebalo ništa da bude sporno i čudno, ali je, verovatno ćete se složiti sa mnom, atipično, je li tako? Jer to nije nešto što se često dešava u zemljama u okruženju i kao takvu, kao atipičnu odluku bi je trebalo i tretirati, po meni, kako ja to vidim. E sada, kada govorimo o bojkotu, trebalo bi da postavimo dva pitanja. To je protiv koga bojkotujemo, dakle, ko je taj prema kome je bojkot usmeren, pod jedan, i pod dva, šta bojkotujemo. Ajde prvo da vidimo protiv koga to bojkotujemo. Dakle, mi smo ovde svesni, ja ne bih da gubim vreme oko toga da mi bojkotujemo protiv ljudi. Evo, ja sam izguglovao reč terorist, i sad ću da vam kažem šta to znači. Dakle, terorizam je smišljena upotreba nezakonitog nasilja ili pretnja nezakonitim nasiljem radi usađivanja straha s namerom prisiljavanja ili zastrašivanja društva. Mi imamo evidentan primer terorizma u Srbiji, a podsjetit ću vas, kada to kažem, mislim na ono rušenje u Savamali. I ukoliko ustanovimo da je to jedna vrsta terorističkog, da kažem, ponašanja, onda sam ja po vama postavljam pitanje da li se teroristi bojkotuju. Znači, jedno ovako logično pitanje, da li se kakva je praksa inače u svetu, o kojoj god zemlji da pričam i o kom god podneblju, da li je to istok, da li je to zapad, da li se terorizam bojkotuje? Istovremeno imamo jednu vlast okupatora, jeli, kada to kažem, mislim na okupiranje medija. Da li se okupatori bojkotuju? Da li je to način pobede opozicije u narednom periodu?
ne samo kada je reč o izborima, već i uopšte generalno. Kada pričamo o odluci o bojkotu, pa znate, i pre odluke Saveza za Srbije o bojkotu, kada biste razgovarali sa dvoje, troje ljudi na ulici i sa nekim prijateljima, kada biste ih pitali hoće li da izađu na izbore, velika je verovatnoća da bi oni odgovorili ma kakvi izbori, kao ono, nije mi do toga. I najpopularnije je donesti odluku o bojkotu. I to je lepo, mislim, u interesu je onih stranaka, možemo i tako da gledamo, koji se zalažu za bojkot, i to je legitimno. Međutim, ima to jedan problem. Naša nije obaveza da se dodvoravamo građanima, već kada su teška vremena, već je naša obaveza da ih motivišemo i postičemo da ustanu i da se bore protiv takvog režima. Ja lično izbore vidim kao jednu takvu priliku, bez obzira što nisu ispunjeni svi uslovi. Ali sam ubeđen, nedavno sam razgovarao sa prijateljem koji je pominjao opštinu Medijana, da mi kao opozicija, svi zajedno, ukoliko izađemo na izbore, mi možemo da pobedimo na opštini Medijana. Kada uzmemo te, da kažem, faktori i argumente u obzir, mi možemo da dođemo i do nekog drugog zaključka. I nije namera mene ovde kao potpredsednika Nove stranke i predsednika Nove stranke da ja iznosim, da budem isključiv zapravo. Moja je uloga i namera i da vas ubedim, i zato i služi ova rasprava, da malo razmenimo mišljenja i da malo iz drugog svetla sagledamo celu ovu priču. Hvala vam. Odgovorit ću Ivanu, veoma dobro izlaganje zaista, morali bismo češće ovako da pričamo jer daje neke vrlo dobre ideje i dobre definicije. Pomenuo je terorizam i da li se bojkotuju teroristi, zapravo koliko ja znam možda grešim, većina zemalja sa teroristima ne pregovara uopšte. Ja mislim, nisam siguran, neka me neko ispravi, ne pregovara uopšte. Da, ja sam jedno vreme radio kao košarkaški trener, je li tako? Kako davati instrukcije košarkašima da izađu na jednu košarkašku utakmicu gde protivnik koristi štapove za hokej? Ja mogu da im kažem, ej, vi ste dobri, ajmo, imamo šansu da dobijemo. Ali ako protivnik na košarkašku utakmicu dođe sa štapovima za hokej, tu nema igre. I najzad pomenuli ste Medijanu. To je teorijski veoma tačno, ali zanemarujte jednu činjenicu. Dok Nova stranka, dok Pokret slobodnih građana, Verominiška inicijativa nije donala krajnju odluku. Odluka Saveza za Srbiju, prilično sam siguran, i odluka Pokreta Dosta je bilo o bojkotu izbora, je finalna. Dakle, mi više ne možemo da razmišljamo o tome da li možemo da uzmemo opštinu Medijana ili ne. Dakle, na vama je da odlučite u koji ćete voz da uđete. Voz koji vozi ka izborima ili voz koji vozi ka bojkotu. To je to. Sada će nam se obratiti Ivana Petković, predstavnik Socijaldemokratske stranke i odbornica u opštini Medijana. Veoma teška, ali Socijaldemokratska stranka ga pre svega uzima kao jednim vidom borbe za demokratske izbore. Već 8 godina vlada jedan monolog u društvu, ne postoji dijalog. I iz tog razloga građani nisu ni mogli da ispravno odlučuju i da jednostavno da na demokratski način izlaze na izbore. Ovo je jedna teška situacija za opoziciju, zato što je može odvesti i u, osim toga što može se desiti da jednostavno mi dobijemo jednostavno pozitivan ishod ovog bojkota, može se desiti čak da Evropska zajednica zajedno sa Vučićem uopšte ne odreaguje na na rezultate bojkota, bez obzira čak i ako oni budu vidljivi. Zato što jednostavno na Evropskoj zajednici ona ima neke druge interese. I stoga može se desiti da opozicione stranke budu u veoma teškoj situaciji sledećih četiri godine.
Ono što je vrlo važno u vezi socijaldemokratske stranke je da ona smatra da nipošto ne treba optuživati stranke koje izađu na izbore i prozivati ih izdajnicima, jer jednostavno u osnovi demokratskog izbora jeste pravo izbora i odluke. Tako da mi smo za to da svako ima prava da odluče da li će izaći ili neće. Cilj jeste imati bar 9 meseci jedne dobre uslove u vezi medija i u vezi svega da bi se mogli izaći, a jednostavno ova stranka, moja stranka ne veruje da će doći do toga, do ovih sledećih izbora. Samo da dodam da ono što je najstrašnije što se dešava u vezi vladavine SNS-a je da se oni koriste jednim oružjem, a to nije tako vidljivo za javnost, a to je kleveta. Znači, oni se služe neistinima i lažima i videli smo to na primjeru sudije Majića, jel da? Mi smo videli da svako ko ima bilo kakvo mišljenje koje na neki način osporava njihovu vladavinu, da je on izložen jednim strašnim klevetama. I čak su i predstavnici, znači, čak su ga tako optuživali da je očigledno da se radi o lažima, niko neće odgovarati zbog toga. Njemu su na prikriven način prenešene poruke, znači, pretnji. Jedna od narodnih poslanica je čak pomenula, a on ima i decu. Tako da u ovoj državi je ukinut zakon protiv klevete i oni se očigledno služe time u velikoj veri, jer nema zaštite protiv klevete u ovoj zemlji trenutno. I tužilaštvo ne reaguje po tome, a ovi narodni poslanici bi trebalo da budu procesuirani zbog kleveta koje su uradili u ovom slučaju. Ukratko samo, dakle, stav socijaldemokratske stranke je vezano za lokalne izbore, da ih treba... Pa jednostavno ne postoje uslovi za izlazak za izbore. Ja nemam informacija u vezi lokalnih izbora konkretno, znači šta je stav socijaldemokratske stranke, ali evo ovo što sam iznala u vezi uopšte stava, u vezi medija, stanja u medijima, u vezi izbora, na neki način implicira da neće biti izlaska na izbore, ali definitivno stav nije donesen u vezi izlaska na izbore. Bojkot služi za poboljšanje, znači, uslova za pravilne demokratske izbore. To je zanimljivo. Hvala vam. Hvala vam. Gospodine Noniću, kakav je vaš stav po pitanju? Samo malo u vašu desnu stranu mikrofon, zbog mikrofonije, baš nam je problem. Kako je pitanje lokalnih izbora, da li treba izaći na njih, i naravno ono što sam pitao i vaše prijatelje, s obzirom da će većina opozicije bojkotovati, kakav bi mogao da bude vaš izborni cilj na tim izborima? Dobar dan svima. Pa je ovako, što se tiče izbornog cilja, naravno uvijek je cilj da se obori vlast koja vidimo šta radi u gradu Nišu. Što se tiče same ove tribine, ja samo da raščistimo, pričamo sad trenutno republičku priču ili ovde se fokusiramo za lokal? Dobro, zato što smo dosta pričali o republičkim stvarima, malo smo se više odvojili od lokala. Vidite, lokal je, naročito što se tiče Niša, vrlo specifična stvar. Znamo da sve promene su uvek polazili iz Niša. Milošević je počeo da pada u Nišu. A prvo priče Ivana od malopre, zašto ne bi Vučić pao u Medijani? To je jedan primjer. Naš stav jeste da mi ne trebamo da kažemo sada trenutno da li ćemo da izađemo na izbore ili ne. Ne zbog vas, nego zašto bismo mi neprijateljima otvarali karte? Jel oni nama govore šta će da radi? Ne. Mi smo sada došli ovde da razmenimo neke stavove, ali sada mi da uzmemo špil karate, otvorimo i kažemo evo mi ćemo ovo da radimo, po meni nije logično. Prvo zato što ja znam sigurno nas slušaju i gledaju, ne samo ovde sada, nego inače sve što radimo. Što se tiče, evo ovako, sad ću neke stvari koje ste vi rekli, koje apsolutno upisuju stvari. Jedinstvo opozicije. Super, odlično što pomenuli. Mi jedinstvo opozicije možemo da primenimo sada, pre nego što dođe primer izbora i pre nego što dođe, recimo, bojkot izbora. Kako? Pa lepo. Ako hoćemo da bojkotujemo stvarno institucije, izbore, pošto vidim dosta da čitam ne samo bojkot izbora, nego bojkot svega institucije. Super. Šta nas sprečava da odmah krenemo to da radimo? Evo, na pres portalu grada Niša mi smo objavili to, nije bilo informacije, sad su krenuli da objavljaju informacije. Svaki put na svakoj manifestaciji, bilo gde da se pojavljaju, mi ćemo da se pojavimo i da im smetamo tamo. Svakog dana kad dođu na posao, evo, nekoliko nas možemo da odemo da smetamo. Ja i kolega po frizuri možemo takođe da im smetamo
Jel tako? Znači, nas niko ne sprečava da mi imamo aktivan bojkot. Ako je bojkot, a ono što sam ja čuo o bojkotu, jeste dosta stvari koje se meni ne sviđa, a to je bojkot zbog bojkota radi bojkota, zato što bi bojkot trebao da bude bojkot, a onda ćemo bojkot bojkotom da bojkot bojkot. To je otprilike svako objašnjenje koje sam ja slušao u medijima, a pažljivo sam slušao sve što su ljudi pričali. Ako smo već opet kod lokala, ne znam da li neko propratio izveštaj Belami televizije sa zadnje skupštine koji je bio na netu. Da, naravno, treba pratimo i medije koje nisu s naše strane. Oni su pribegli jednom jako lepom sistemu izveštavanja, to je prikažu skupštinu i kažu opozicija je rekla to i to, nikog od nas nisu pomenuli ni ko je šta rekao, ni kako se zove odbornička grupa, ni politička stranka i tako dalje, a onda puste recimo Perišića, bivšeg gradonačelnika, da on objašnjava i da nam replicira. Pa onda kaže opet opozicija je dala neko kritičko mišljenje, a onda opet prikaže njih. Tako da mi smo onako mit i legenda u medijima. Ako mislimo da ćemo bilo šta da radimo, čak i bojkot da radimo aktivan, bez medija, plašim se smo promašali temu pismenog zadatka. Kako doskočiti svemu tome što rade? Pa lepo. Ako nećemo da budemo u parlamentu, sutra, evo, da kažemo da su juče bili izbori, mi smo svi bojkotovali izbori. Sad svi sedimo ovde, svi smo se deklarisali da smo protiv Vučića tako što smo bojkotovali izbori. I evo, danas je 25. maj, mesec 2020. godine, završili su izbori pre 7 dana, mi nismo izašli, Vučić uzeo nebitno koliko, i mi sad sedimo. Šta ćemo da radimo? Hoćemo li politiku da vodimo tako što ćemo da tvitujemo, da pravimo okrugli stol, da su dužno poštovanje i treba da im budu okrugli stol. Ali nemoj to da bude alfa i omega delovanje opozicije. I meni se čini da neki pametni tvitovi, neki klipovi, par konferencija za štampu i neki stavovi kao ma bojkot, ludilo i tako nešto kao što se fura po društvenim mrežama i otprilike kraj svega toga. Ja da sam na Vučićevom mestu, ja bih jako volio da me tako bojkotuje. Ja neću da igram basket s tom, jači si od mene. Super, važi, ja sam pobedio, vidimo se, pozdrav. Mislim, ako neko donese štab za hokej, stavi kacigu i izađe. Znam zato što sam ja igrao hokej, pa ti kažem to. Mislim, ovako smešno, ako već pravimo takve analogije. Šta sam još teo? Samo ću da vas opomenem da, na primjer, Albanija, na izborima koji su bili u Albaniji, ako se ne varam, 27 ili 28% bili izlazno. 22 možda. Možda i 21,7. Da, tako nešto. I OEBS je priznao izbore i oni su čestitali gospodinu Rami, on sad dolazi u Beograd, rukuje se sa tim istim našim gospodinom Vučićem i to je sve u redu. Evo daću vam samo primjer. Pre ovog okruglog stola bila je slava Doma zdravlja. Ja sam otišao sa jednim našim aktivistom koji je ovde sad prisutan da ih snimemo i da vidimo kako se ponašaju. Pa vi ne znate, ljudi, koliko je neprijatno njima kad dođemo sa telefonom u ruci, njima je problem. E, zamislite 20 nas svakog dana da ide ko kuće ispred kasapnice, se tako kažu u Nišu, jeste. I da ih prati svakog dana, svakoj manifestaciji, gde god idu, mi idemo da ih podsjetimo zbog čega mislimo da treba bojkot. Evo, to je moj primjer. Ako hoćete da svi zajedno radimo, evo ja se slažem sa svima ovde, ako ćemo zajedno da radimo, radit ćemo svi, ali na čemu? Na obaranju ove vlasti, ali ne samo da bi ti bio većnik, a on bio zamenik gradonačelnika, a Mikica direktor vodovoda. Nego da promenimo taj sistem. Da detektujemo šta treba da radimo. I ta opština Medijana, ako se sutradan uzme na izborima i budemo pobedili za jedan ili dva odbornika vladajuće većinu koja je sad tamo, vidimo šta ćemo da radimo s novom opštinom Medijana. Da ne bude umesto Kocića Ivan. Ili umesto, ne znam ja, Jovkovića Mitrović. Ne daj Bože. To je u stvari fora. Znači, ne, to je to. Krajnja odluka, po meni, rano da im kažemo šta ćemo da radimo. Evo, ići ćemo u bojkot, majke mi. Ne mora da znaju šta ćemo da radimo. Zašto? To ćemo mi da odlučimo, nas šest ćemo da sednemo, 7, 10, 15 i da kažemo, tad kad treba, to ćemo da radimo, ali da ne bude i nećemo da se igramo, idemo kući. Mi smo ljute u Cveljinu Dovice. Ajmo da vidimo da im smetamo. Otvorili ste, gospodine Noniću, nekoliko vrlo zanimljivih tema. Vi kao pokret imate veoma specifičan vid borbe. Ja naravno vaš vid borbe poštujem, međutim nisu sve stranke preterano zainteresovane za baš takav vid borbe i kako je vaše pravo da imate tako specifičan vid borbe, tako i naše pravo da možda mislimo da se treba boriti na neki malo drugačiji način. Pomenuli ste da se puno priča o bojkotu zbog bojkota. Bojkot nije cilj. Bojkot je jedino moguće sredstvo u ovom trenutku da dođe do promene režima. Naravno da bismo svi mi želeli da budemo sutra u gradskoj skupštini posle izbora koji će se održati na proleće. To nije sporno. To je legalno pravo. To je legalno pravo, ali u situaciji gde smo sigurni, a mi smo sigurni, da na tim izborima ne možemo da dobijemo, čak ni Medijanu pod ovakvim okolnostima, mi odlučujemo da bojkotom, dakle kažemo, nećemo da se igramo, vi kažete, ne želimo da pokazujemo svoje karte. Ne, mi smo odigrali svoj potez i sada je lopta na njihovom delu terena.
I da li ima efekta bojkota za sada? Ja sam siguran da ima. Srpska napredna stranka, uz naravno posredovne strane zvaničnika, je otvorila određene pregovore. Takođe, Srpska napredna stranka je u velikoj meri otvorila medije. Dakle, mi već sada, u ovoj fazi koja je relativno rana, već imamo rezultate bojkota. I zato smo sada još sigurni nego što smo bili pre mesec dana da smo bili u pravu. Vi ste takođe pričali o tome šta dan posle izbora, mislim da smo u svom izlaganju već pričali o tome šta dan posle izbora. Dan posle izbora jeste neizvestan ako bojkotujemo, ali u negativnom smislu izvestan ako na te izbore izađemo. Ući ćemo u Skupštinu, nije sporno, ali tamo nećemo moći da promenimo ništa, kao što su sadašnjim sazivu Skupštine nije moglo promeniti ništa. Mikica o tome vrlo, vrlo dobro zna i najviše može da priča, zato što je deo te gradske skupštine, koju sada naravno bojkotuje. I rekli ste, izbori u Albaniji, da, to su bili lokalni izbori, a Albanija, i to je vrlo važno reći, nije dala određena obećanja stranim zvaničnicima, za koje tim stranim zvaničnicima treba legitimitet naše skupštine. To je vrlo velika razlika. To je vrlo velika razlika. Pa Saša Radulović je na izbornoj skupštini pokreta Dosta je bilo rekao da mu je američki ambasador rekao da li biste vi podržali Vučića, on mora da završi neke važne stvari. Nadam se da se... Prema tome, a da bi to moglo da se uradi, parlament mora da bude legitiman, a ne može da bude legitiman bez učešća opozicije. Imamo dosta predstavnika medija, ja bih sada pitao medije da li imaju neka pitanja. Izvolite. Jel treba mikrofon? Ne. Aha. Može. Jedno pitanje je za predstavnike Narodne stranke i Demokratske stranke, a pitanje je generalno za sve. Pošto je uglavnom bila priča o tako da kažemo, o visokoj politici, da vratimo na lokal. Šta to sprečava sve opozicione stranke da se udruže i kampanjom od vrata do vrata objašnjavaju građanima zašto vlast nije dobra i tako pobede na izborima? I da li mislite da ćete pobediti na izborima tako što ćete se pojavljivati, ne znam, na Bela Miju i NTV-u, da će to rešiti problem i da ćete onda pobediti na izborima? Drugo pitanje je, ukoliko PSG i Nova stranka odluče da izađu na izbore, da li ćete ih nazvati saradnicima režima Aleksandra Vučića tog dana? Pitanje za pokret slobodnih građana i novu stranku je kada pada vaša odluka o bojkotu ili ne bojkotu izbora i ukoliko učestvujete, koji je to rezultat koji će opravdati učešće na izborima? Hvala. Čekaj, samo da odgovorimo ovo, pošto je bilo za nas. Bilo je, može za sve, može i Stefan. Pošto je za nas. Evo da... Ja znam da novinari ne vole kad im se odgovara pitanje, ali da li si ikad čuo da se igde u svetu desilo da je neko osvojio vlast samo od vrata do vrata u satanizaciju medijima? Ikada? U Istanbulu i u Budimpešti. Bez ikakvog prisustva medijima? Pa, u Budimpešti je potpuno bila drugačija priča. U Budimpešti nisi imao Orbana na čelu druge liste, nego si imao potpuno drugog lika. Znači, ti sad na lokalu se svakako boriš protiv Vučića. To što si rekao je osnov, bez toga ne može. Znači, to je... Ne, naravno, pa dobro, mi smo prijatelji. Mi smo prijatelji, tako da on neće da mi zameri, ali evo, ja bih voleo da čujem da sednemo nekad, jer je ideja odlična za od vrata do vrata. Nema potrebe da se nervirate.
Sve je u redu? Ne, ja samo mogu od ono, ja nisam tu da dajem sad predloge opoziciji, nije to moj posao. Ono što znam iz iskustva mojih kolega u Mađarskoj i u Turskoj, da je situacija gora nego u Srbiji. Hvala. Ja se izvinjam, možete onda da kažete šta su radili? Šta su pratili? Ajmo da krenemo polako, ajmo da krenemo polako, da odgovorimo. Prvo pitanje je bilo za nas. Ajmo sad ovako. Mikicu i tako dalje. Dakle, kontaminacija naše političke scene je prosto neverovatna. Način, perfidnost na koji se istom količinom kritikuju, ili da kažem bacuju fekalije na lidera opozicijskih stranaka su prosto neverovatne. Čak sam gledao jedno istraživanje gde je approval rating opozicijskih lidera maltene slični, što bi reklo da bukvalno rade sistemski na tome. Smatramo da bi nama bilo potrebno, mislim da je Lutovac priča o tome, Mikice, 4 godine da od vrata do vrata obiđemo celu Srbiju. Jednostavno, ljudi su umorni, nema se resursa, jednostavno, Vučić je veoma dobar onome što radi i naše mišljenje, naravno mi pričamo o medijima kao ključnoj stvari, postoji tu i drugi nedostaci u koje prosto nemamo vremena da ulazimo, mediji su najočigledniji razlog tog problema. Jednostavno smatramo da u ovom trenutku u Srbiji to ne bi bilo izvodljivo. Jednostavno smatramo da bi izlazak na ovakve izbore... Pričam samo o Nišu, ja sam postavio pitanje za Niš i lokalne izbore. Naše mišljenje je da ne postoje elementarni uslovi i da iz principijelnih razloga, ali i onih praktičnih, ne želimo da učestvujemo u takvim izborima zato što su previše, kako bi se reklo, one-sided, dakle potpuno pristrasni. Jednostavno, smatramo da ne postoji nikakva mogućnost da se u ovakvim uslovima pobedi režim. Što se tiče naših prijatelja iz Pokreta slobodnih građana i Nove stranke, mi se i lično poznajemo, znamo da se radi o vrlo korektnim, fair, poštenim ljudima. Ja sad mogu da dam moje lično mišljenje, ja sam siguran da se i njima, u njima odigrava borba. Ali prosto moje neko subjektivno mišljenje je da na kraju dana i jedan i drugi, odnosno njihove stranke, neće izaći na izbore i da će odbiti da budu deo tih Vučićevih lažnih izbora. Ako izađu? Meni je, da budem iskren, prosto neverovatno da izađu. Evo, izvoli Mikice, odgovori se da ti. Hvala na pitanjima. Evo ja ću krenem od trećeg pitanja. Naravno da nećemo da prozovemo bilo koga. Savez za Srbiju neće prozvati bilo koga ko izađe na izbore da je izdajnik. Svako ima pravo da odluči onako kako smatra da je najbolje. Savez za Srbiju smatra da ti ljudi koji zagovaraju trenutno izlazak na izbore, a za ovim stolom za sada nema tih organizacija, ali postoje dakle organizacije koje zagovaraju izlazak na izbore, Savez za Srbiju smatra da to nisu izdajnici i na neki način, ali na neki način, specifičan način, naravno da daju legitimitet Aleksandru Vučiću i aktuelnoj vlasti Srpske napredne stranke. I to je činjenica. Tako da u tom delu to jeste problem. Ali, opet kažem, svaka organizacija će doneti odluku onako kako smatra da treba. Što se tiče šta sprečava opozicione stranke da se udruže i da rade zajedno? Ništa, apsolutno ništa. Mi smo iz Saveza za Srbiju još pre godinu dana kada smo formirali Savez za Srbiju pozvali i ja sam lično stavio jednu stolicu za sve one koji su zainteresovani da nam se pridruže i bukvalno su sve organizacije dakle dobrodošle da se pridruže Savezu i mi svakodnevno radimo kampanju od vrata na vrata. Naravno da je teško bez medija, moje kolege i ja stalno govorimo u Skupštini da se ozbiljne pare iz budžeta grada odvaja za lokalne medije,
ali nije samo to problem, problem jeste opšte dobro, znači kada govorimo o elektronskim medijima, dakle svi ti mediji koriste opšte dobro, dakle i oni trebalo bi dakle da sami shvataju jednostavno potrebu da prenesu i da sami imaju potrebu da informacije prenesu onako kako jeste. Međutim, imamo dakle zarobljenu državu, imamo zarobljeni grad, imamo zarobljene institucije, tako da jednostavno nama je ostalo to da radimo od vrata na vrata. Tačno je da nam treba pune 4 godine da obiđemo celu Srbiju, ali u gradu je to malo drugačije. Savez za Srbiju ima 11 organizacija koje funkcionišu u okviru Saveza, dakle i mi ovde na neki način, dakle imamo i one koji su u konferenciji Saveza, koji nisu osnivači i ja kada govorim kao predsedavajući Saveza, ja danas govorim i u ime svih tih organizacija, dakle koje jesu deo našeg Saveza. Tako da mi radimo već od vrata na vrata, razgovaramo sa građanima, ovde smo razvijeni u našem gradu i ovde je lakše prići građanima, ali postoje te sredine gde je malo teže i svakako da su mediji u ovom trenutku jako potrebni. Nažalost, mi nemamo medije i to jeste problem. Tako da ne smatramo i ne mislimo da je dovoljno da se pojavljamo na Bela Miju, na N1 i da na taj način srušimo režim, ali evo, to je ono što mi možemo da radimo. Ono što možemo, mi smo se organizovali i krenuli, imamo jasnu politiku, imamo jasan pravac, međutim, udružili smo se evo sada i oko bojkota sa organizacijom Dosta je bilo, tu je i Socijaldemokratska stranka koja nije deo Saveza i pokušat ćemo da okupljamo što veći broj organizacija, znači koje su jednostavno rešile da ove predstojeće izbore bojkotu. Samo da dodam nešto i onda dam vama dvojici da dogovorite. Pa mislim da je ključ svega možda se vidi kroz odnos režima prema Sergiju Trifunoviću. Dakle, od etiketa tipa narkoman, propali glumac, on je sada postao mezimac medija iz prostog razloga zato što oni pokušavaju da ga odobrovolje da izađe na izbore. I mislim da je to, ako smem da budem iskren, ona ključna karta koja treba da se okrene i ako se bude okrenula, ako Sergej odluči, ako Pokret slobodnih građana odluči da ide u bojkot, ja sam prilično siguran da će od te odluke unutar godinu dana biti raspisali novi izbori po normalnim izbornim uslovima. A što se tiče, da samo dodam ono što sam pomenuo ranije, pa sve opozicijne stranke u Nišu već sarađuju. I pored toga što trenutno imamo različite stavove sa recimo Pokretom slobodnih građana ili sa Novom strankom, mi sarađujemo, u kontaktima smo i ta saradnja postoji, ali nažalost nije dovoljna zato što većina građana, i pored toga što je lokal u pitanju, donosi odluke na osnovu krovnih organizacija, na osnovu izveštaja televizijskih koji gledaju na televizijima sa nacionalnom frekvencijom. I to je zapravo naš najveći problem, a ne neulazak na Bela Mija ili neku drugu televiziju. Sada dajem. Pitanje da ponoviš za Pokret. Izvinim. Kada pada odluka bojkot ili ne bojkot i koji bi to rezultat opravdao učešće na izborima? Možete li da prokomentarišete ovo pitanje oko lokalnih izbora, da li je i ovakvim uslovima moguće pobediti na lokalnim izborima udruženom opozicijom? Ajde da krenemo od pozadi. U ovakvim uslovima ne možemo da očekujemo nikakvu pobedu, niti bilo šta. Znači, ja sam i malo pre rekao da se borimo za iole malo fer i poštene izborne uslove. Što se tiče datuma, o bojkot ili ne bojkot, ne bih da licitiram. Po meni, ne stav Pokreta, po meni, ne bi trebalo da bude pre nove godine, znači tu oko nove godine bi trebalo da se donese odluka da li ćemo u bojkot ili ne. Sve do tada pokušavamo da radimo i da se borimo za te fer i poštene izbore. Što se tiče rezultata, sad trenutno o tome mislim da je degutantno da pričamo, jer mi radimo sve da imamo što bolji rezultat. I borimo se. Sad, kakvi će to rezultati da budu, to samo narod može da kaže, niko drugi. Toliko.
tiče odluke Nove stranke o bojkotu ili o izlasku na izbore, dakle, ta odluka će biti doneta onoga trenutka, onoga dana kada se raspišu izbori. Biti nazvana jako diskutabilno, mislim, neko je ovde spomenuo, ja se slažem, nije ideja, ja se verujem nikog od nas prisutnih da mi budemo zastupljeni u parlamentu, bilo lokalnom, bilo republičkom. Ideja je u tome da mi koliko god možemo motivišemo građane da se izađe na izboru i da se postignu bolji rezultati nego na prethodnim izborima. Eto, to je odgovor na vaše pitanje. I to su moja lična očekivanja, jer ukoliko postignemo, ja sam siguran da bismo postigli bolje rezultate nego što smo postigli na prošlim izborima, onda možemo da raspolažemo nekim resursima i nečime čime bismo mogli da se realno upotrebimo u borbi protiv ovog zla, mislim naravno na Srpsku naprednu stranu. Nerealno je očekivati boriti se protiv Aleksandra Vučića političkim i legitimnim sredstvima, naravno, ukoliko apsolutno ne posjedujete ni jedan resurs. Od medija do, ne znam, nepoštovanja zakona, propisa i tako dalje. Mislim, to je zaista nerealno očekivati. Znači, moramo ići fazno, da kažem. Znači, idemo na izbore, svi zajedno, da li će to biti jedna kolona, da li će biti dve kolone, kako ćemo na lokalu, Nova stranka, a znam da su ekologi uvek spremne za razgovor, da se razgovara na tu temu. Dakle, nije to sporno ništa. Ali je vrlo važno da dođemo do nekih resursa na osnovu koji ćemo koristiti u daljoj borbi protiv Aleksandra Vučića i da na sledećim predsedničkim izborima imamo jednog kandidata. I sada, ako da kažem, to je, zašto se ne ide, zašto je bojkot? Malo pre neko u šali spomenuo hokej, pa ne znam, Donić i Dragan čini mi se. Pa sad, ajde, ja malo da se našalim, mislim, uslovi Saveza za Srbiju za izlazak na izbore, to ste čini mi se vi ovde rekli, da ste ovde imali konferenciju za medije kada ste zvanično objavili odluku o bojkotu, je da se ispune, ne znam kako, koliko ono, četiri uslova i šest uslova i 43 preporuke. I to ste najavili da sve to mora da se ispuni kako bismo izašli na izbore. Zaista je nerealno očekivati od čoveka kakav je Aleksandar Vučić da se svi ti uslovi ispuni. Ajde da vidimo koji su to, s obzirom da znamo sa kim imamo posla. Dakle, ljudi, on je nas nazvao kretenima ovde Nišu, pa ću ja ovom prilikom njega tako da nazovem. Dakle, mi imamo posla sa kretenom. I mi od njega očekujemo, mnogo se pravimo fini. Znači, bojkot, da, ali u Švajcarskoj. Ali je bojkot u Švajcarskoj nezamisliv. To je kao kada bismo Švajcarcima objašnjavali zakon o legalizaciji. Oni to ne bi shvatili jednostavno. A sad im pričamo o bojkotu. Znači, postoji način i postoji procedura po kojoj se i na osnovu koje se bori protiv vlasti. I to je ono zapravo o čemu ja pričam i ne znam da li sam ispunio vaše očekivanja, to jeste odgovorio na vaše pitanje. Ovako da kažem, ja sam, koliko se sećam, u pređašnjem izlaganju rekao da sam pričao sa prijateljem koji je spomenuo opštinu Medijana, pa sam u tom kontekstu i spomenuo. Dakle, nisam je izdvojio kao svesno, kao... Pa je verovatno tu i on pretpostavlja da bi jedna tih opština mogla da bude Medijana.
da, ovo je moje mišljenje što se tiče opštine Medijana sa Zoranom, nisam razgovarao o Medijani. A na osnovu prošlih izbora opština Medijana, ajde, ako smo se već, ako već pričamo o opštini Medijani, je sama po sebi najgušće naseljena, je li tako? I najlakše je nekako delovati politički. Mislim, u tome se ona razlikuje po gustini naseljenosti od ostalih opština. Ja ne ni podaštavam i ne uvažavam tamo posla druge opštine, ali je nekako najlakše delovati u ambijentu kada ti je sve uzeto za delovanje. Dakle, svi alati, politički alati, od medija i ne znam svega čega sve još, su zapravo oteti i oduzeti. I zato smatram da bi fokus na narednim lokalnim izborima opozicije i trebalo biti na opštini Medijana. Naravno, zapostavljajući ostale opštine, tamo posla, mislim, jednakost je prisutna i na kraju krajeva zalažu se sve građane i građanke Niša. Ali je to po meni jedna šansa postiče pamtileka ljude generalno, mislim u istoriji, pobeda. Znači, pobeda je ta koja može da motiviše nekog. Dakle, to ja mislim, poštujem delovanje i drugih opozicija od stranaka i pratim i vrednujem i kako naše, tako i njihovi, tako da je taj. Ali pobeda je ta koja je bila nad. Mala pobeda. Pa znate, i u ratu, mislim, daleko da pobeda nasilje, nego čisto kao neko paralelo ovoj pravim. Pobede su te koje su motivisale ljude da dođu do nekog cilja. Na osnovu čega tvrdim? Pa znate šta? Želja temelji na veri. Znači, za početak, mislim, u smislu motivacije građana, kažem, pod jedan, a pod dva, činjeni što se ona temelji na rezultatima na prošlim izborima. Nova stranka je izašla samostalno na prošlim lokalnim izborima na tri opštine i na centru osvojila što se tiče Nove stranke, ja govorim o svojim. Naravno da i ostale kolege imaju svoje simpatizare, ne mislim u političkoj organizaciji koje oni zastupaju. Znači, ja sam ubeđen u to da bi smo mogli da postignemo zaista dobar kvalitetan rezultat na toj pomenutoj opštini. Na osnovu, dakle, odgovor je. Vidim da kada sam rekao ono na osnovu da možda nije bio najveći odgovor, ali na osnovu prošlih izbora i na osnovu snage i kapaciteta, potencijala svih nas zajedno, ja sam ubeđen da bi se mogli. Meni da odgovorim na to pitanje, pošto je Narodna stranka radila da napravimo na politiku, da bi možda bilo zanimljivo. Poslednji izbori koje smo imali u Nišu bili su predsednički izbori. I naša politika poslednja koja smo radili rađena je na osnovu predsedničkih izbora. I postoje tri kategorije opština. Ako saberete glasove svih opozicionih kandidata, možda su oni bili lažne opozicije, ali ako tako mogu da kažem opozicionih kandidata, opštine možda delite na tri grupacije. Prva je Medijana, gde je zbir tih glasova bilo 50%. A druga grupacija su opštine Palilula i Pantelija, gde je zbir glasova bilo 40%. Uzmi to 1%. I treća kategorija su opštine Crveni Krst i Niška Banja, gde je zbir opozicionih glasova bio 30%. To veoma jasno ukazuje na neke trendove koji traju već izvesno vreme. Prema tome, Ivan je bio u pravu, možda nije toliko ulazio u statistiku, ali zaista ali zaista postoji ta analitika. Ali pazite, za prošle izbore mi smo imali neuporedivo bolju medijsku sliku u Srbiji. Sve političke stranke su tada mogle da drže konferencije za štampu ovde na lokalu na kojoj su dolazili mediji. Sada to više ne može niko. Znači, neuporedivo su loši uslovi sada u odnosu na tada. I naravno, izvoći baš sve opozicijone glasove, to računali glasove koje je dobio Preletačević, i to bi bilo veoma teško izvodljivo, ali čak i da jeste moguće, pokvarili su se izborni uslovi, u krajem slučaju pokvarili su se mladih ljudi obrazovnih napustili. To je i kod mene. Imaš neko pitanje? Gospodin Nolić, da isto može ovo kada pa
pratimo situaciju na političkoj sceni, naravno nećemo da izađemo sa odlukom pre nego što budu raspisani izbori. Pratimo ovaj,